Dobro jutro, jel sad pričam? Dobro jutro, ja sam se malo uplašio. Ja sam u tržnom centru Šumice. Sa mnom je direktorka Andrijana Rusić i ona će nam nešto detaljnije reći o događaju. Ja se uplašio jer ovdje ima puno dece i neki je događaj za decu neverovatan, mnogo je muzike i svega. Izvinjavam se direktorka, ja sam se malo uplašio. Dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Dobrodošli u Voždovački centar Šumice. Direktorka, hoćete nam reći šta se ovdje fantastično događa? Voždovački centar Šumice u saradnji s opštinom Voždovac danas svojim najmlađim sugrađanima poklanja jednu prelepu novogodišnju manifestaciju od 10 do 18 časova na adresi Ustanička 125/1. Očekuju vas mnogobrojni programi, animacije, crtanja po licu, dve novogodišnje predstave slikanjem sa Deda Mrazom, a ispred centra će uskoro stići novogodišnja kočija sa pravim konjima i vilenjacima. Ovde ima puno muzike, puno balona, ovde tu su i Deda Mrazevi, tu su i nekoliko Deda Mrazeva, tu su svi oni Deda Mrazevi koji donose poklone deci, pošto ne mogu sve ove godine da podmire, oni su sada u Šumicama, tu su i klovnovi, i šta će se sve događati danas? Ja se izvinjam što sam ovako malo uplašen. Jedan sveobuhvatni program, danas kompletna animacija za decu, dve pozorišne predstave, igre bez granica, crtanje po licu, slikanje sa Dedom Mrazom, podela balona i slatkiša, kao i jedan, onako da kažem, divna žurka za naše najmlađe sugrađane. Fantastično, da ponovimo još jednom, znači do 18 časova danas. Od 10 do 18 časova danas, očekujemo vas i dobrodošli. Direktorka, hoćete li da mi pomognete malo, pošto se ja ovako sav tresem, da odemo malo u gužvu, atmosferu, da mi pokažete kako je tamo. Tek smo počeli. Kako to ide, direktorka? Znači, ulaze građani na glavni ulaz, tu je crtanje po licu, tamo je slikanje za Mrazom, ovdje će biti manifestacija, animacija, igre bez granica, a u trećoj sali namjesto nam pozorišne predstave. A ko su ovi naši drugari, direktorka? To su naši drugari patrolne šape, Miki, Mini. Molimo li da vidimo Jeste. Mikija, Minija i naše drugare? Evo je Mini. Ovako, hoćete li da mu direktorka pomognete sa Mini? Samo dođite ovdje, direktorka, molim vas, bliže meni, ovako, ajde. Zdravo, Mini. Dobar dan. Mini, da vas upoznam, ovo je moj drugar. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Marko. Mini, drago mi je. Možemo li da pozovemo decu da dođu, da se upoznaju danas sa Mini? Naravno. Naravno. Ajde da pozovemo. Dođite da se upoznate sa Mini. Ćao. Ćao. Ćao, dobar dan, jel smemo da pričamo, neće ništa. Dobar dan, mala devojčice. Pa zašto se vi stidite? Jao što imate lepu jaknicu, pa to je ne... Jeste to vi kupili? To sigurno ste vi kupili. A vidi haljinica, grujo, vidi haljinica što je neverovatna. To ste vi kupili. Evo ti malo. Ili vam je neko kupio? Fantastično izgledate. To bi bilo to za ovo izuzetno uključenje i da pozdravimo devojčicu, da ne možemo, Mini mi je otela ovo, da pozdravimo devojčicu Ninu. Poseban pozdrav za Niki. Ćao Nikice, volili bismo da si sa nama. Odlično, to bi bilo to za ovo uključenje. Ja sam već malo se opustio, tako da ja nastavljam svojim tempom kad se ugase kamere. Vidimo se nešto kasnije. Hvala, direktorka. Prijetno. Hvala tebi i tvoje sagovornici. Naš